veče! Dobro veče! Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja je prošle nedelje konačno direktnim letom otputovala u Njujork. Dobro, možda nismo baš odleteli za Njujork, ali smo bar gledali ljude koji putuju za Njujork. Dobro, nismo ni njih došli da gledamo, nego jednog čoveka koji je došao da gleda ljude koji lete za Njujork. Pa, okej, smo se proveli. Dobro, lažem, nismo. Dobro došli u 24 minuta. Svi koji ste uspeli da nabavite kartu za našu emisiju, vežite vaše sigurnosne pojaseve, ispravite naslone na sedištima, a u slučaju opasnosti reklame prikažite prvo sebi, pa tek onda deci. Demonstracija sledi.